dolazi mašina koju je grad Kruševac platio za proizvodnju natrijum hipoklorida i koja će moći da obezbedi dovoljno sredstva za dezinfekciju svih prostora, ulica, bolnica, od Kragujevca pa dole do Pirota, Vranja, Sjenice, Užica, kompletan taj deo Srbije ćemo snabdevati odavde iz Kruševca. Naravno, obezbedit ćemo i dovoljno natrijum hipoklorida u rastvoru za grad Kruševac i za sva prigradska naselja. Znači, u svakom od 101 naseljenog mesta grada Kruševca biće postavljeni kontejneri od tonu, gde će građani moći da dođu i da sipaju ono koliko im je potrebno. Svakog dana će biti punjenje tih kontejnera, obezbedili smo 200 kontejnera od po 1000 litara i javno komunalno preduzeće od sutra ima obavezu da grad, sve ulice u gradu, sva sela koja imaju asfaltirane ulice moraju jednom dnevno da operu i da dezinfikuju. Bolnicu Kruševac rade 3 puta dnevno, ujutru u 8, 1 ili 2 sata posle podne i uveče po završetku radnog dana. Takođe i sve ambulante koje su dežurne 3 puta dnevno ćemo da radimo dezinfekciju istih. Molim građane Kruševca da ne uzimaju velike količine jer je konstantna proizvodnja koju ćemo da imamo u narednih mesec dana. Ne treba vam 10 ili 20 litara da uzimate odjednom, uzmite litar koliko je potrebno za vaše domaćinstvo i tog dana će biti dopunjen svaki kontejner od tih 200 koji su postavljeni po gradu Kruševcu. Druga mera koju smo danas dogovorili jeste da ćemo svakom penzioneru, a imamo u Kruševcu 31.200 penzionera, odneti tokom sledeće nedelje naši volonteri, kojih imamo dovoljno, preko 800 mladih ljudi imamo u ovom trenutku, odnećemo im džak praška, odnećemo im masku zaštitnu, odnećemo im novine Pobedu u kojima će da imaju sve telefone sa svim podacima gde i kome i kako treba da se jave u slučaju problema ili gde i kome treba da se jave u slučaju tegoba.